Da biste mogli da pristupite našoj online platformi, potrebno je da odete na vaš internet pregledač i u adresnoj liniji otkucate e1gimnazija.edu.rs. Dobit ćete ovu početnu stranicu. Nakon toga potrebno je da se na istu ulogujete. Kliknete na opciju login. I ovo je prostor u kome unosite korisničko ime koje vam je dodeljeno i koje će vam dati vaš nastavnik. Takođe i šifru. Klikom na dugme login. Otvorit će vam se prozor u kome je potrebno da trenutnu šifru koja vam je dodeljena promenite. Prilikom kreiranja nove šifre vodite računa o ovim, da kažemo, pravilima, da vaša šifra ima više od 8 karaktera, da ne sme da ima manje od 8 karaktera, da sadrži jednu cifru, barem jedno malo i veliko slovo, kao i bar jedan nenumerički karakter. Klikom na opciju Save Changes uspešno ste promenili šifru, zatim klikom na opciju Continue. Otvara se ova strana na kojoj možete videti sve kurseve koji su vama dodeljeni. Ako želite da vam bude prikazano na srpskom jeziku, dovoljno je da u ovoj datoj listi izaberete srpski jezik. Klikom na početna strana vi takođe možete videti koji kursevi, drugačiji način prikaza kurseva. U delu profil možete da uredite vaš profil. Klikom na uredi profil možete u ovom slučaju promeniti i postaviti vašu mail adresu. Nakon svake promene potrebno je da kliknete na dugme ažuriraj profil. Hajde da se vratimo na početnu stranu. Znači, klikom na početna strana ili Prva Kragujevačka gimnazija vraćate se na kurseve koji su vam dodeljeni. Ako odaberemo jedan od kurseva, možete da vidite kako neki od kurseva na kojima ćete vi raditi izgledaju. Kursevi su podeljeni tako da po temama, odnosno sekcijama, i vama će biti otvorene sekcije u zavisnosti od toga kako nastavnici postavljaju materijal i šta učite. Klikom na primjer ovo šta možete da očekujete od ovog kursa, otvara vam se stranica u kojoj dobijate objašnjenje kako treba da se ponašate na datom kursu. Zatim, na kursu su karakteristične aktivnosti kao što su forumi za tehnička pitanja ili forumi za opšte namene ili forumi koji će se odnositi na teme koje vaši nastavnici postavljaju. Kada kliknete na dati forum, dovoljno je da, znači, kada vam se ovo pojavi, ako tema nije pokrenuta, znači potrebno je da pokrenete temu, unesete naziv teme, u ovom delu date odgovor, odnosno postavljate rješenje u poruci i onda kliknete na opciju pošalji poruku na forumu. Sada kada je data poruka postavljena, klikom na nju možete je pročitati, a druge osobe na vašu poruku, odnosno poruku nastavnika, ako tako bude postavljena, možete da odgovarate, možete dati tu poruku ukoliko je vaša, da je uredite, možete da je obrišete, a ostali korisnici mogu da na isto odgovore kao i vi, odgovori i u ovom delu pišete odgovor. Sljedeća aktivnost koju možete da imate na kursu jeste test. Ta ikonica izgleda ovako. Dovoljno je da kliknete na ikonicu. Nastavnik će vam dati kratko uputstvo kako treba da se rešava test, iz kojih oblasti rešavate zadatke. Onda kliknete na opciju Započni test. Pojavljuju vam se pitanja koja mogu biti različitog tipa, od višestrukih odgovora do sparivanja, do unošenja reči ili rečenica, pitanja tipa tačno ili netačno, ili čak pitanja kojima iznosite vaše mišljenje. Kada ste završili odgovaranje na data pitanja, takođe taj test, ukoliko je ograničen vremenski, bit će vam prikazano vreme za koje treba da rešite test, završi pokušaj i na kraju, da biste pokušaj završili,
idete na predaj sve odgovore i završi test, a ako želite se vratite, vraćate se povratak na pokušaj. Hoću da predam test, još jednom sistem pita i na ovaj način ste predali test i automatski dobijate povratnu informaciju o tome koje ste pitanje uradili tačno, koje niste rešili, za koje pitanje treba, koje ste pitanje delimično odgovorili i na koje pitanje bi nastavnik trebalo da vam da, vam da odgovor i da vas oceni. Još jedna vrsta aktivnosti koja se može pojaviti na vašem kursu jeste zadatak. Za zadatak ikonica izgleda ovako. Kada kliknemo, znači u ovom delu ćete dobiti informacije o tome šta treba da uradite u zadatku i kako da ga predate. To radite na sledeći način, kliknete na dugme dodaj rad. Nakon toga sa vašeg računara možete da prevučete ili jednostavno kliknete na ikonicu dodaj. Potrebno je da bude označena opcija postavi datoteku i zatim idete na choose file sa vašeg računara, preuzmete datoteku koju želite da postavite, odnosno rešenje vašeg zadatka. Kada je datoteka postavljena, idete na dugme postavi ovu datoteku i nakon toga idete na dugme sačuvaj promene. Ovim je vaša datoteka predata u nacrt. I da bi nastavnik mogao da je oceni, potrebno je da kliknete na dugme predaj rad. Ukoliko želite da promenite i dopunite vaš rad, kliknete na opciju redi rad, označite datoteku, datu datoteku možete ili da obrišete i da ponovo postavite novu datoteku, šta god radili, potrebno je da kliknete na dugme ažurire. Ja ću da kliknem na odustani, zatim opcija da uklonite vaše predate radove i na kraju opcija da predate rad, klikom na dugme predaj rad i zatim ponovno potvrdom da želite da predate svoj rad na ocenjivanje, klikom na dugme nastavi, vaš rad je predat za ocenjivanje. U delu ocene vi možete da pogledate sve ocene i osvojen broj bodova za sve aktivnosti koje će se ocenjivati na datom kursu. Da biste mogli da pristupite našoj online platformi, potrebno je da odete na vaš internet pregledač.